Unutrašnji mir se odnosi na stanje mentalnog i duhovnog sklada i predstavlja prirodno stanje čovjekove psihe. Međutim, načinom života koji nije prilagođen našoj suštini možemo stvoriti i drugu prirodu, čije je normalno stanje uznemirenost i stres. Zato se najčešće kaže da je za ostvarenje unutrašnjeg mira neophodno osloboditi se života pod stresom. Sposobnost postizanja unutrašnjeg mira je od presudnog značaja u savremenom svetu. Dok god živimo, bit ćemo okruženi bukom, napornim radom i raznim teškoćama i to je nepobitna činjenica. Ukoliko ne možete da izbegnete stresne situacije ili usporite životni tempo, pokušajte da promenite stav, jer nema ničeg boljeg u životu od unutrašnjeg mira i spokoja koji on donosi. Kažu da su najsrećnije osobe spokojne osobe i bez griže savesti koja bi ih mučila. U anketi koja sledi čućete kako naši sugrađani postižu unutrašnji mir i da li u tome uspevaju. Boga mi teško. Na koji način se nekako opuštate ili udovoljite nešto sebi ili kako? Pa udovoljimo jedno, eto, što mi je dete jedina radost. Jedino tako. A se tiče ovako, teško. Znate kako? Molite se Bogu redovno. Ići u crkvu redovno i ne poželjeti ništa što je tuđe. Pa mora da si uporan, i da ćutiš i da vidiš na ovo vreme kako dolazi, sve mora da se smiriš, vidiš šta je na ovo, svašta ima. Ništa, ja sve ignorišem, što god imam probleme, ja to ignorišem, nemam nikakvih problema. Odlično, šta biste preporučili drugima, kako da očuvaju unutrašnji mir? Pa prvo da budu opredeljeni za beznervozu, znači da nemaju nervozu, da se ne živciraju i sve da rešavaju dogovorom. To je najbitnije. Pa ne bih znala da vam kažem, samo pozitivnom energijom i nikako drugačije. Kako vi lično sačuvujete vaše? Ja? Pa, znate kako kažu? Ko svoju tugu prevlada smehom, to je pozitivan čovjek. Do današnje vreme to je jako teško, ali nekako sklad neki unutrašnji mir ja prvenstveno tražim u svojoj deci, posle u nekim knjigama, i na kraju uvežbamo. Mnogi tvrde da bi se ovladalo unutrašnjim mislima i postigao unutrašnji mir, potrebno je vreme i praksa. Neki od najčešćih saveta koji vam mogu pomoći da uspostavite unutrašnji mir su da započnete dan sa nekim relaksirajućim ritualom koji će vas opustiti i pripremiti vaš um za sve što vas tog dana očekuje. Odredite svoje dnevne prioritete koje ste zacrtali za taj dan i uradite ih, kako bi se osjećali ispunjeno i slobodno. Ukoliko pogrešite, nemojte se izjedati zbog toga. Pažljivo birajte gde provodite slobodno vreme i posvetite se korisnim i pozitivnim stvarima. Pojednostavite život i ne opterećujte se sa previše obaveza ako nema potrebe. Budite imuni na kritike i pohvale. I ono što je najbitnije, svakodnevno trošimo najmanje 8 sati da bi zaradili novac, a često se dešava da ne možemo izdvojiti 15 minuta da bi se opustili i smirili. Bez obzira koliko novca zaradili, to nam ne garantuje da ćemo imati unutrašnji mir. Ali ako 15 minuta svakodnevno potrošimo recimo na meditaciju i relaksaciju, stvari će se okrenuti u našu korist. Pravi unutrašnji mir nastaje kada uđemo u svoje misli i u potpunosti ih kontrolišemo.